Šta sam ja tebi rekao? Šta sam ti rekao? Da mi se ne isplati posteljinu mijenjati ako ne dovedeš petoricu. Imam petoricu. Evo imam jednog finog gospodina Hamdiju i još 4 po sat vremena. Joj, to je prolazno vrijeme koje meni treba. Da, 150 rajs maraka je tvoje. To je ozbiljna lova. Šta ću kad mi je konak pun košiljica? No, ne znam, snađi se i 150 rajs maraka, čoveč. Jeste rekli soba broj 4? Šta sam rekao, Jan? A ja, dobiš? Sve gotovo, gazda. Evo, cakom, bakom. Bojrom. Благодарам. I šta si odlučio? Jel on još tamo? Jeba jeste. Znači ovako, koliko si rekla para? 150 rajs maraka. U moju šesticu pa šta bude? Si siguran? Pa nisam siguran, za te pare vrijedi riskirati. Pravo si i dobra odluka. Hamdija Zahirović, soba broj 6. Mašala, Hamde, ode mi krevet helač.